Imam 15 godina i sve loše navike kao ishranu sam unapredio. Mnogo se bolje osjećam, ali ne znam šta da radim povodom toga što mene deo familije i moji drugovi zezaju zbog toga. I pričaju mi da sam sa strane i često pominju da me je Miroljub uništio i unakazio. I kažu kako ja u sve verujem. Pokušavam da u Debilani imam dobre rezultate jer me tera otac da idem u Debilanu po svaku cenu. I kada sam pokušao da se pobunim, nisam dobro prošao. Pokušavam da u Debilani čitam neke pametne stvari i interesujem se za Bibliju. Pa, eto, ima problem. Dragi prijatelju, postoje dva načina kako možeš da rešiš problem. Ili tri. Prvi način je da ignorišeš sve te buzdovane. Znači, oni pričaju ti kažeš, da, jeste, tako, ja sam za stranje, da. I iskuliraš ih. Drugi način je da ti njih zezaš kad oni tebe zezaju. Evo ga, ovaj sektaš, važi, ti njih zezaš. Samo vi jedite leševe mrtvih, bolesnih životinja, samo se vi kurvajte, pa ću da vam donosim pomoranđe u zarazno odelenje kliničkog centra, razumeš? Samo se vi držite s kamenjerkama, pa će da vam upadne zla žena u kuću, pa ćete da poginete. Ti možeš s njima da se zezaš, iako je najbolje da ih ignoriš. I opcija 3, pokreneš neki posao od kuće, ćutiš, gledaš svoja posla, čim kreneš da zarađuješ, preseliš se i kraj priče. Znači, ti trebaš da izbegavaš padavičare, da s njima izbegavaš bilo kakve razgovore, da ti njima nešto objašnjavaš, ne možeš ti budalama da objasniš ništa. Ćutiš, gledaš svoja posla i radiš na sebi, kad se ukaže povoljna prilika, kidavela, zbrišeš od kuće, pokreneš, razumeš, znači prvo pokreneš posao i onda tutanj. To se tako radi. A ti da menjaš svet, da ti, razumeš, kao naš prijatelj ovdje što je rekao da će da menja svetski ekonomski poredak i tako dalje. To ne možeš ti da menjaš. Svet ide u provaliju. A ti reti, da. Ja ću nađem devojku. U stvari, ja ću nađem dečka. To je sad modernije nego devojka. Ja nađem dečka da budem modern, budem veći evropljanin od vas. I tako, ignorišeš. A tad ti da s njima ozbiljno pričaš, ne možeš ti s budalama da pričaš ozbiljno. Možeš se zezaš. Tako da, ja sa s mojim ocem se zezao. Znaš, nisam mogao s njim ozbiljno da pričam. On mene ismejava, ja kažem da, važi. Tako je.